Ispunili smo obećanje i svi građani kojima su poplavljena domaćinstva na levoj obali Dunava dobili su novčanu pomoć u najkraćem roku, ističe Vesić. Prekjuče popodne svih 935 porodica su dobile interventnu pomoć od Gradskog centra za socijalni rad na osnovu oštećenja koje su imali u kućama. Isplaćena je pomoć, tako da sam ja veoma zadovoljan. Ta pomoć je isplaćena 17-18 dana posle poplava. To se nikada nije desilo tako brzo. To pokazuje dve stvari. Prvo, da smo se kao grad i država dobro organizovali, a drugo, da smo nažalost u tim nesrećama koje se dešavaju s poplavama stekli iskustvo, pa očigledno brže reagujemo. Kao što vidite, poslednjih godina se samo imamo takvu vrstu nesreća koji se tiče bujičnih poplava ili kiša. Odgovarajući na pitanja građana, zamenik gradonačelnika naveo je da će se u budućnosti mnogo više voditi računa o održavanju kanala i svako ko bude nelegalno pregradio ili zatrpao kanal biće krivično gonjen. Sada sledi, kako da kažem, čitav niz aktivnosti na levoj obali Dunava. Ono što je najvažnije, 1. avgusta će početi čišćenje kanala. Mi ćemo, to će raditi Srbija vode koji su inače nadležne za kanale. Ne znam da li građani znaju, ali na levoj obali Dunava postoji oko 950 km kanala. Neki kanali su čak iz vremena Marije Terezije, koja je to naravno pametno radila i gradila kanale za navodnjavanje. Od toga se 179 km nalazi u toj stambenoj zoni koja je među vremenu naseljena, ostalo su poljoprivredni kanali. Sada će nekih 200-300 km poljoprivrednih kanala biti očišćeno od strane, pošto to platiti Al Dahra, koji je novi vlasnik PKB-a, da se ti kanali očiste, poljoprivredni, a mi smo odvojili 2,5 miliona evra za čišćenje tih, da to je vlada Srbije odvojila, 279 km kanala na toj, tamo gde žive građani. Govoreći o nezakonitom postavljanju kablova na gradsku mrežu, Vesić je istakao da će SBB morati da plati svu štetu koju je naneo gradu, da Dragan Šolak nije ništa plaćao iako Beograd ima zakonsko pravo da ubira dažbine. Dragan Šolak i SBB će da plate, platit će gradu u Beogradu sve što su dužni. Danas ćemo podneti tužbu za naknadu štete. Koliko? Pa ja to ćemo videti kad budu izračunali. Procena je bila oko 3,5 miliona evra, da će biti više ili manje, to ćemo videti. Znači, tužbu za naknadu štete u kome će morati da plate gradu u Beogradu sve do poslednjeg dinara za korišćenje kablova. Drugo, biće podnete krivične prijave protiv svih ljudi iz elektrana koji su učestvovali u nelegalnom postavljanju kablova i to je nešto što će se desiti. Plan Dragana Šolaka i Dragana Đilasa bio je da preuzmu medijsku scenu, da Đilas putem medija dođe na vlast, a da Šolak vodi ekonomiju zemlje i to bez izbora. Kada je država odlučila da se odbrani od toga, krenuli su napadi na medijima koje kontrolišu. Rekao je Vesić i istakao da je na kraju tog plana bilo rušenje predsednika Aleksandra Vučića, koja nije uspela. E tako i u Srbiji bi napravi medijski monopol zajedno sa ovim Đilasom, prvo da napravi najveće kablovsko operatera, pa onda počne da ucenjuje televizije, pa kaže, aha, ne može Studio B da bude peti, nego će biti 105. Mora Studio B da mi plati da bi bio, kao što je počeo, onda vam u stvari uređuje program, a onda kupi od Đilasa najveću firmu za trgovinu sekundama, to je firma što je sad pod istragom, pa onda kaže, aha, Studio B, aha, pa ti ne možeš da dobiješ reklamu ako ne hvališ, ne znam, Đilasa, što je bi plan bio, a onda naprave dve televizije, N1 i naprave novu, a onda probaju da kupe TV Prvo i O2, da imaju i svoje televizije, što mi recite, to može u Americi. Pa što u Americi imate takav monopol? Ja mislim da ne možete. E, i kada mi pitamo, mi kažemo, ej, ne možeš to da radiš, ne možeš nigde da radiš, nisi mogao da radiš u Sloveniji, nisi mogao da radiš u Hrvatskoj, nisi mogao da radiš u Bosni, nećeš moći ni u Srbiji, imaš da plaćaš to za što si dužan, onda je haos. Svi građani moraju da plaćaju javna dobra i svoje račune. Država će znati da se obračuna sa svima koji misle da mogu nelegalno da se obogate na račun građana, zaključuje Vesić.